Po neku ruku jesam, u neku ruku još nisam, pošto imam još neki sastanak, imam nekakvih problema i oko viza i oko bolesti i igrača i trebamo da vidimo u toku dana koliko su ozbiljne te bolesti, da ovdje ima vrućinu, mrđa ima vrućinu, da li je pametno sutra da se putuje, koliko to će zahtevati odmora, to je sad u ovom trenutku veliko pitanje, evo doktor je na potezu, čekam njegove informacije. Ja sam spisak i svakog ponaosob igrača šta ja želim od njih i od kluba već napravio 10. decembra, tako da to pitajte ljude koji su za to odgovorni. Naravno da nisam, hteo sam da odemo na pripreme, u stvari da počnemo već sam ciklus rada u što je moguće potpunom kadru, ali nažalost to se nije desilo. Nekako se približavamo onome što smo već doživljavali ono u prolećnom prelaznom roku. Nadam se da će se u narednih par dana stvar bistveno popraviti, jer mnogo vremena nemamo. Greške ne smemo da napravimo još iste koje smo napravili. Naši protivnici ozbiljno rade taj posao. Svi, ne govorim samo o Partizanu, već i ostalim klubovima. Tako da nadam se da će se situacija u naredne 2-3 dana promijeniti. Pričam konstantno, čak sam i svoj odmor iskoristio za to da sam dva puta došao u Beograd da vidim da se šta povodom tog pitanja promijenilo. Kao što sam rekao, već 10. decembra postavio sam sve što želim za prolični deo. Postavio sam i sad kompletan ciklus priprema sa povećanjima i sa pitanje koje je vaš kolega postavio na početku. Znači, sve to je već bilo, što se mene tiče u mojoj glavi, već 10. decembra napravljeno. Dolazio sam dva puta u Beograd i svaki dan, naravno, sam na liniji. Pokušavamo da rešimo, pokušavamo da nađemo najoptimalnije rešenje za pozicije gde smo deficitarni, a svi već znamo šta je to i kakve su moje želje. Ja više od toga ne mogu da napravim. Znači, svaki dan da nekako probam da apeliram na to da se što pre to desi. Pa dobro, sad je to, imam, naravno da moram da imam strpljenja, barem što se tiče do kraja prelaznog roka, to moram da imam i nekada neke stvari ne ide tako lako kako se svi zamišljamo, naravno, da su tu i nekakvi faktori koji utiču na to da li dođe do realizacije, ne, od financijskih faktora, od nekakvih drugih stvari koje igrač ima u glavi, do međusobnog razumevanja, do hemije, znači puno je nekakvih faktore koji omogućavaju ili onemogućavaju dolazak nekakvog igrača u bilo koju sredinu, ne samo u našu. Tako da mi smo u ovoj trenutku u nekakvoj specifičnoj situaciji, pošto igrači znaju da za situaciju u klubu, pa malo sa rezervom uzimaju sve te pregovore. Pa za sada još ne, što se tiče samog rada na igralištu, to ne mogu ništa da kažem, igrači rade ono što se od njih očekuje, što se od njih zahteva. Naravno da i oni imaju nekako svoju granicu gde ako vide da stvari ne idu u nekom željenom toku, da naravno da mogu da iskažu svoje nezadovoljstvo, ali to su već situacije na koje mi nemamo uticaj i jednostavno čekamo da se stvari što pre promene, jer trebamo sigurno da se adekvatno uključimo u tu borbu za najviše pozicije. Ja sam na početku imao dva imena, konkretna. Opet se vraćam na taj početak decembra gde sam to smo zakasnili. Pa je onda došla situacija i sa Lukovićem, sa Biševcem, sa Vranješem, sve to. Puno, naravno, kvalitetnih igrača. Za tu nekakvu cenu ne možeš svaki dan da ih nađeš ovako na ulici. Jednostavno moraš da budeš tu pametan, da se kupuje to preko interneta, preko YouTube-ova i to neću da radim, ni blizu više. Neću da kažem da sam to radio, nego jednostavno neke situacije su se desile i na takav način. Neću to više da dozvolim ni sebi, ni klubu, ni navijačima, naravno. Tako da jednostavno treba tu da budemo maksimalno koncentrirani, da uzmemo u obzir sve karakteristike igrača. Tu pričam i o
ličnim nekakvim karakteristikama, ne samo o igračkim sposobnostima. Dobro, sad ne može, gledaj, Luković je specifičan igrač, to je igrač svjetske klase i ne možemo tek tako lako da nađemo adekvatnu zamenu. Trebamo još jednom da kažem, biti veoma, veoma pametni i strpljivi da se ne naponove ove greške koje smo već napravili. O, meni je Vranješ bio želja, naravno, neću to da krijem, kad se ponudila mogućnost da se to realizira. Ja sam danas sa predsjednikom pričao ujutru. Navodno se nisu dogovorili oko financijskih uslova. Jeste, to je bila moja prva želja. Šuler je bio već nekako i u letnjem periodu, pa se nije moglo da dogovori klub, pošto u Legiji ga nisu pustili ispod neke cifre koja u onom trenutku nije bila adekvatna za nas. Sada kad se postavila mogućnost da ovaj, pošto je dobio raskid ugovora, nismo brzo odreagirali, već se potpisao, posle bio za Maribor. Doživio sam je katastrofalno, naravno. Naravno, svaki poraz, nisam nikad veseo zbog poraza, pogotovo nekad izgubiš protiv ekipe, sa svim poštovanjem, naravno koje je drugu ligaš i sa tim ambicijama koje mi imamo ne možemo tako da se ponašamo na igralištu, većina igrača. Tako da, veoma sam kritičan do te utakmice, veoma sam kritičan do igrača koji su na takav način pristupili, većina njih. Pričem, ima par svetlih igrača i par svetlih trenutaka u smislu individualnih igrača, ali sve ostalo na takav način ne može da se funkcionira, ne može da se pristupa, ne glede na to koliko smo mi imali treninga. Ispred toga, bilo je naporno, naravno da je bilo, ali to ne opravdava ni u kom slučaju ono što smo mi juče ovdje prikazali. I to je to. Da li su vam pojedinci sa spiska? Ne, to da ih precrtam sa spiska. Sad možemo da debatiramo to šta znači to precrtavanje. Ja se ovdje... pomogli su u tome u nekim odlukama, sigurno. Sigurno odlukama na koga mogu ozbiljno da računam u prolećnom delu i ko može da iznese to breme i taj pritisak koji nas čeka, naravno. Biće veoma teško i toga smo svi svesni. Juče je bilo dosta nekakvih odgovora na povodom tog pitanja i to nisu samo, da ne budem malo subjektivan, to se kockice se slažu, to nije jedina utakmica na kojoj možeš ti da ocenjuješ adekvatno stanje, nego jednostavno je to možda treća, četvrta, peta prilika nekome. I onda kad je to već u tom nekom razmjeru, onda je odluka je što li kraće. U ovom trenutku 5 špicova i 7 veznih igrača i onda će da bude pitanje zašto ne igra Vukan Savičević. Imamo na tim pozicijama, imamo, što ne znači da Tiago nije dobar igrač, naravno da je dobar igrač, ali na toj poziciji smo puni i na trenutačno finansijsko stanje koje mi imamo, ne možemo mi da kupujemo stvari onako kako mi mislimo. Naravno da svaki trener i želi kao ja kraj krajeva da imaš i troduple pozicije, pa ti je fino, ima slatke muke. Ali u ovom trenutku je primarno i od početka ponavljam da je barem jedan kvalitetan stoper i jedan desni bek, pošto ga nemamo. Pošto ga nemamo, to su primarne pozicije. Ako budu dva stopera, to je još toliko bolje. Znači, to su stvari koje ja provlačim i svi mi provlačimo već neko vrijeme. Zašto sad tražimo neke pozicije gdje nam je primarna stvar? Zašto da lečimo zdrave zube, nego daj da popravljamo karijes i one ostale stvari? Veoma me raduje ono što je jučer prikazao, pogotovo što se tiče straha, pogotovo što se tiče duela i naravno znanja kojeg je jučer pokazao, želje i svega onoga. On je jedan između onih igrača koji je bila svetla tačka jučerašnje utakmice i trenutak gdje ja mogu da budem radostan zbog barem nečeg što se jučer pokazalo na igralištu. Mogu da nađe, ja ću to da ju napravim. Ali onda je shodno tomu i treba da se pogleda kakvi su onda realni ciljevi. Naravno.